Kancelarija za mlade grada Subotice već znači svake godine od svojih postojanja 2013. obeležava Međunarodni dan volontera i mi prosto to radimo kroz neke humanitarne akcije u koje su volonteri uključeni i skrećemo pažnju, dakle, sa nekom porukom biti human i prosto uraditi nešto korisno i lepo za svoju zajednicu, što je svakako i srž samog volontiranja, znači dati svoje slobodno vreme, dati nešto napraviti korisno za svoju zajednicu. Ove godine mi obeležavamo Međunarodni dan volontera u saradnji sa Centrom za socijalni rad grada Subotice na način da prikupljamo stvari, odeću, hranu koja će biti dalje prosleđene porodicama koje dolaze iz socijalno ugroženih, socijalno ugrožene porodice. Mi to zajedno radimo sa volonterima, a svakako smo juče imali akciju na trgu i tu smo bili na štandu sa udruženim zajedno. I to je bilo vezano za humanitarnu prodajnu izložbu gde su naši volonteri još ranije, znači prošle nedelje, uslikavali božićne predmete u udruženju zajedno i onda su te predmete izneli na štandu zajedno sa udruženjem zajedno. Oni zapravo učestvovali u toj prodajnoj izložbi i tamo su bili na štandu i sa udruženjem za pomoć deci sa autizmom. Sav prihod koji je stvoren, zapravo taj dan, ide udruženjima za njihovo dalje, funkcionisanje. Pa mi smo zaista zadovoljni, mi smo imali već ovakvih akcija i početkom ove godine i zaista smo zadovoljni da postoje građani našeg grada koji su voljni da izdvoje nešto svoje što su oni u mogućnosti i da doniraju. Tako da mislim da bi zaista češće trebali da pravimo ovakve događaje zato što mislim da je zapravo vrlo onako korisno i preko potrebno. Pa, ključno zato što sam volim da se osjećam korisno i mislim da tu mogu da pomognem i drugima, a i sebi, jer tu radimo i neke radionice, pa saznam nešto i o sebi što možda nisam znala, a uvek je dobro pomoći nekome kome pomoć treba, tako da mi je drago što mogu da pomognem drugome kako ih god ja mogu. Kako se vama čini odziv sugrađana kada su u pitanju humanitarne akcije? Pa moglo bi malo više, ja bih htjela da uvek može više. Ja mislim da može više, mada je bilo lepo. Ono juče što smo bili u centru, bio je lepo odaziv. Preko su se ljudi dolazili, uzimali te poklončiće što su deca pravili.